Sorry. Kao što znate, nalazimo se u mesnoj zajednici Peščara, jednoj od najugroženijih na teritoriji grada Subotice u pogledu vodosnabdevanja. Većina stanovnika ove mesne zajednice se snabdeva vodom iz svojih privatnih plitkih bunara koji su opterećeni i bakteriološki, ali su i hemijski neispravni i to ugrožava njihovo zdravlje. Mi smo zato ovde da simbolično otvorimo, da kažemo, izgradnju razvoja sekundarne mreže, a što je omogućeno ove godine izgradnjom zapadnog magistralnog kraka, ali i nedavno usvajanjem regulacionog plana u Skupštini grada Subotice, tako da su se sada u potpunosti stvorili uslovi za razvoj sekundarne mreže u ovoj i ostalim mesnim zajednicama, tu znači mislim na mesnu zajednicu Zorka, Gat i Novo Selo i Mali Bajmok, o čemu smo već govorili kod izgradnje zapadnog magistralnog kraka. Ostaje da nam građani pomognu kod legalizacije svojih objekata kako bi nesmetano mogla da se razvija sekundarna mreža i da naravno u saradnji sa gradom, a možda i građanima ako pokažu svoju zainteresovanost, iznađemo sredstva da gradimo sekundarne vodove na zadovoljavajući način. To je ono što bih ja htela da vam kažem. Osim toga, bih htela samo da dodam da ono višedecenijsko, slobodno mogu da kažem, zaostajanje u razvoju naše infrastrukture, a tu pre svega mislim na vodovodnu i kanalizacionu mrežu, je sada, nadam se, zaustavljeno i vodovod je ove godine pokazao značajan trud da ostvari tu mogućnost i izbegnemo sve prepreke za razvoj te sekundarne mreže, a u tome nas je naravno podržao grad, kažem, usvajanjem ovog regulacionog plana. Ja bih pre svega želeo da se zahvalim javnom preduzeću vode i kanalizacija na jednom početku, ja se nadam, boljeg i pristojnijeg života građana mesne zajednice Peščara. Kao što je direktorica rekla, je ovo jedno od najneuređenijih mesnih zajednica u našem gradu i s ovim radovima, nadam se će se nadovezati i mnogi drugi radovi komunalne prirode u sledećoj godini. Pre svega mislim na vodovod i kanalizaciju, naravno asfaltiranje ulica. Zahvaljujem se što su prepoznali inicijativu i moju kao pokrajinskog poslanika kome su građani svoje teritorije poklonili poverenje i naravno ja isto tako imam obavezu da se brinem i ovoj mesnoj zajednici i naravno ću insistirati i uložiti svu svoju energiju i snagu da u narednom periodu ovoj mesnoj zajednici dovedemo što više ovakvih investicija i da olakšamo građanima život. Ovde se radi o jednoj ulici 130 metara vodovodne mreže. Investicija možda nije kapitalna, ali je veoma značajna za ove građane, ali kao što kažem, na ovu vodovodnu mrežu investiciju će se nadovezati i druge sledeće godine, tako da se nadam da za godinu, dve će ova mesna zajednica dostići makar ove susedne mesne zajednice u kojima je bilo mnogo više ulaganja nego u mesne zajednice Peščara. Još jednom se zahvaljam direktorici i javnom preduzeću vodovod i kanalizacije.